Utorak 8. jun. Negde oko 18 časova i 30 minuta. Najpre smo dobili jedan video, pa pre nekih 45 minuta, možda i sat vremena, jedan od naših sugrađana poslao nam je mali maturanti iz 8. septembra. Najpre su se okupili tamo preko puta škole ispod gazele. Muzika i baš je bilo interesantno. Nešto kasnije, tokom ove šetnje, moje tu negde nešto dalje između dva mosta, velika grupa dece, nekoliko hrabrih koji su se odvažili da se kupaju. Tako da je to stvaralo neku, ja bih rekao, pomalo i uznemirujuću, ne samo vedru atmosferu po njih. Reagovali su pripadnici policije koji su došli ovde i nije bilo ubeđivanja, ali je prošlo dosta vremena. I učenici 8. razreda 8. septembra se polako razišli ili se razjelo se. Biće narednih dana maturskih večeri, biće događaj po gradu. Treba biti obazriv i objasniti deci šta je u svemu tome čar, šta je lepo, šta je radost, a šta može da bude opasna igra. Otišli su, upravo su se razišli.